Ćao svima, veliki pozdrav i dobrodošli još jednom. Ovog puta tapkamo za ljubav prema sebi, jedno brzo tapkanje, znači sve sklopljeno u nekih 5 minuta, znači kada nemate puno vremena. Na samom početku preuzmite punu odgovornost za sebe i sopstveno blagostanje i krećemo. Biram da zaista volim sebe. I biram da volim i prihvatim sebe. Biram da zaista volim sebe. I biram da volim i poštujem sebe. Biram da zaista volim sebe. Biram da volim sebe. Biram da prepoznam da sam vredan i dostojan ljubavi. Biram da zaista volim sebe. I biram da temeljno i potpuno volim, poštujem i prihvatim sebe i sve ostale također. Jer su oni samo različiti aspekti mene. I ja biram da volim sebe, celog sebe. Biram da zaista volim sebe. Biram da zaista cenim sebe. Biram da znam da zaslužujem to. Biram da znam da je voleti sebe dobra stvar. Možda imam neke misli o tome zašto ne bih mogao ili smeo da volim sebe. Biram da ih otpustim. Možda sam uradio stvari za koje mislim da sugerišu da nisam vredan ljubavi. Otvoren sam za mogućnost da je jedini razlog zbog kojih sam uradio te stvari taj što nisam voleo sebe dovoljno. Možda se plašim da je pogrešno voleti sebe. Zato što to deluje arogantno. I biram da obrišem tu ideju. Voleti sebe ne znači da mislim da sam bolji od drugih. Zapravo, što više volim sebe, što više vidim sebe kao dostojnog ljubavi, više vidim i druge kao dostojne ljubavi. I više imam sposobnosti da volim druge. Tako da je to zaista situacija obostrane dobiti. Biram da se uključim u to. I zato biram da zaista volim sebe. Otpuštam bilo koji razlog zašto ne bih mogao ili smeo. Brišem te razloge na ćelijskom nivou. Brišem ih unazad sve do kraja kroz moju prošlost. Unazad kroz bilo koje vreme kad sam mislio da nisam dostojan ljubavi. Brišem ove stvari da otkrijem istinu. Da ja jesam vredan i dostojan ljubavi i poštovanja. Zato volim sebe. Zato što sam vredan i dostojan te ljubavi. U telu, umu i duhu. Duboki udah
vaša ljubav prema svima, prema sebi, koristi svima zapravo. Zato volite sebe. Hvala vam što volite sebe i hvala vam što tapkate. Pozdrav.